Svečanim otvaranjem novih prostorija Ugovorna okružna privredna komora Pirot obeležila je godinu dana rada. Pirotski privrednici sada imaju svoj dom gde mogu da sve aktivnosti koje smo planirali kao komora izvršavaju. Nadam se da ćemo u sledećem periodu u ovom prostoru koji nam omogućava bolji rad da ispunimo sve obaveze koje Ugovorna okružna privredna komora Pirot ima. Danas su održane i sednice Upravnog odbora i Skupštine komore. Usvojen je izveštaj o radu kao i finansijski izveštaj i definisan je plan daljeg rada. Tokom ove i prošle godine Pirotska komora uspostavila je saradnju sa nekoliko inostranih komora i kompanija. Sa stranim privrednicima povezivaće se i u buduće. Mi smo svakako deo komorskog sistema Srbije, ali delujemo okružno, lokalno i radimo one poslove koji na neki način radi i Komora Srbije, ali više okrenuti našim lokalnim kompanijama. Osim toga, imali smo organizaciju nekoliko konferencija, imali smo posete različitih privrednih društava, mi smo razgovarali i išli kod drugih i tako radili ono što sve treba komora da radi. U sledećem periodu ćemo izvršiti formiranje udruženja, različitih udruženja po našem statutu i normalno raditi po svim onim planovima rada koje je Upravni odbor i Skupština usvojila. Ugovorna okružna privredna komora Pirot ima 184 članice. Među njima su velike kompanije Tigar Tires, Tigar AD i D Company, a prošle nedelje komori je pristupila i kompanija Emi Roljo, koja je kupila Aha Muru 1. maj.